Iskoristio bih ovu priliku da dam još dve informacije koje su značajne za rad opšte bolnice i za naše pacijente nadalje. Naime, svi znate da smo imali reviziju od strane Državne revizorske institucije koja je uradila kontrolu rada i poslovanja opšte bolnice Pirot i posle svih sprovedenih mera dobili smo posle revizioni izveštaj po odazivnom izveštaju o reviziji završnog računa opšte bolnice Pirot, gde u zaključku se konstatuje da opšta bolnica Pirot ne krši obavezu dobrog poslovanja u smislu odredbi zakona o državnoj revizorskoj instituciji i poslovnika državne revizorske institucije. Meni je drago da se ovo u ovim vremenima gde stalno čujemo da državna revizorska nalazi silne probleme po raznim firmama, raznim preduzećima, zdravstvenim ustanovama. Faktički, mi smo ovim načinom dobili potvrdu da smo bolnica koja radi kako treba i koja nema problema. Iz tog razloga bi se zahvalio svim radnicima opšte bolnice koji se trude da mi radimo kako treba i da naši ljudi imaju pravu negu i da se leče na pravi način. Poslovanje znači u skladu sa zakonom i ovo je, što bi se reklo, jedna potvrda da smo na pravom putu i da ćemo taj put nastaviti i dalje i da ćemo biti dosledni u svojim rešavanjima problema i u svojim poslovima i u svom radu. Još jednu informaciju koju bih hteo da vam saopštim i da vam kažem da će se definitivno rešiti problem operacije katarakte u Pirotskoj opštoj bolnici. Kao što smo više puta rekli, od marta 2013. godine mi nemamo aparat i nismo bili u mogućnosti da radimo. Trenutno imamo 3 lekara koja su obučena, imamo operacijonu salu i imamo 9 bolesničkih kreveta. Septembra meseca jedna doktorka je dobila specijalizaciju, što znači da ćemo u narednom periodu dobiti mladog specijalistu iz oftalmologije, a ono što je sada najbitnije za nas, nama je Ministarstvo zdravlja odobrilo finansijska sredstva, 4 miliona dinara za nabavku FACO aparata. To je aparat za operaciju katarakte koji je nama to jako potreban i nedostajao. Tender je u toku, ukoliko bude sve u redu, iako sve bude teklo po planu, očekujemo da sredinom septembra budu urađene i prve operacije katarakte. Na listi čekanja u opštoj bolnici trenutno ima negde oko 25 do 30 pacijenata. To nije realna lista čekanja, jer je veliki broj ljudi dobio upute i otišao na stranu. Dobit će savjet naših lekari da krenu da prave stvarnu listu čekanja. I ako bude bilo do kraja godine, očekujem da uopšte lista čekanja, niti lista zakazivanja uopšte u Pirotskoj bolnici postoji. Pirotska bolnica i pirotski lekari urade godišnje između 220 i 250 operacije katarakte sa ovim savremenim aparatom uz potrošna sredstva i sočiva koje se nadam da ćemo blagovremeno obezbediti i sukcesivno dobijati. Nadamo se da zbrinemo sve naše pacijente i otvoreni smo za saradnju i sa drugim ustanovama da pomognemo da se jednostavno liste čekanja što se tiče operacije katarakte u Republici Srbiji ukinu. Što je jedan od planova i ideja Ministarstva zdravlja i Stručne komisije za oftalmologiju.